U proteklom periodu predstavnici lokalne samouprave Vrba su uložili su veliku energiju kako bi deca naše opštine imala što lepše odrastanje. U skladu sa politikom lokalne samouprave veliki deo sredstava izvaja se i za izgradnju dečijih igrališta. U toku je izgradnja igrališta u Ravnom selu, ali tu se ova priča ne zaustavlja danas se nalazimo u ravnom selu gde će biti postavljeno jedno komplet novo dečije igralište, takođe danas ćemo postaviti jedno novo igralište u Vrbasu naselju Vinogradi, a očekuje nas i u narednim danima dopuna mobilijara na ostalim dečijim igralištima i iznos potrebnih sredstava za ove namene koje je opština opredelila je 800.000 dinara sa PDV-om. Lokacija izgradnja igrališta u ravnom selu odabrana je u delu ovog naseljenog mesta gde ima najviše dece, rekao je član član saveta mesne zajednice ravnog sela Nebojša Dešić. Ono što nam je u planu da se ovaj deo ovog igrališta proširi, samim tim što ćemo postaviti klupe, što ćemo ga još dodatno ozeleniti sa drvoredom i postavit ćemo osvetljenje. Kako bi naša deca znači, u narednom periodu i narednih godina imali gde da se igraju i da uživaju. Predsednik opštine sa saradnicima u daljim akcijama planira da obnovi oštećen mobilijar na igralištima širom opštine. Nažalost, do oštećenja je mahom došlo usled nesavjesnog korišćenja.